Svima pre svega želim da čestitam gospodinu Ljubomiroviću, da mu se zahvalim, zato što su brzo i zaista efikasno otvorili ovaj maloprodajni objekat. Ja se sećam pre jednu godinu i po dana kada smo polagali kamen temeljac na ovaj fantastičan objekat sada. Zamolio sam ga tada da zaista budu efikasni kako bi građani Kučeva imali prilike da kupuju na najvišem mogućem nivou. Rekao sam mu, ovakav market ja nemam u centru Beograda, nemam priliku da kupujem ovakvom marketu u centru Beograda i ovo je zaista najviši evropski nivo. Čestitam mu na tome, želim mu puno sreće u daljem uspehu, da još više maloprodajnih objekata otvara u regionu, on ima 35 objekata u celom regionu, da u nekom narednom periodu dođe i do tržišta Beograda. Zahvaljujem se i njegovim radnicima, mi njima sad pomalo smetamo ovde dok dajemo ove izjave, dok obilazimo ljude, zajednički sprovodimo ovaj akciju Bolja cena, da bi naši ljudi mogli da kupe više, da bi moglo da im ostane više novca, da pomognu svoje roditelje ili da daju svojim unucima. Zaista smo se posvetili tome da olakšamo život našim ljudima, kako u Kučevu, tako na teritoriji cele države. I naravno da se zahvalim predsedniku opštine Ivanu, godinama, ja mislim, jako uspešno sarađujemo, rekonstruisali smo veći broj puteva, radili smo na izgradnji kanalizacione infrastrukture, uveren sam da oni efikasno sprovode i ovaj završni deo projekta vezan za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Došli su neki veliki investitori, došla je fabrika Coca-Cola sa svojim postrojenjem, u Majdanpeku Kinezi šire poslovanje, nema nikakve sumnje da su plate značajno porasle u prethodnim godinama u ovom kraju i to je jako važno. Važno je da imamo domaće privrednike. Privrednike baš ovakve kakve vode ovu kompaniju Castrum. Da imamo naše maloprodajne objekte u kojima prodajemo naše domaće proizvode. Da imamo proizvođače kao što je gospodin iz vinarije Pruna, gospodin Slobodan Ilić, zaista fantastična i vinarija i fantastična proizvodnja rakije. Ja sam probao samo jednu rakiju, nažalost nisam napravio dobru agendu da na kraju radnog dana tamo završim. To mi je bila praktično prva poseta. Ali mogu sam da se uverim u kvalitet koji ta proizvodnja poseduje. Još jednom, želim sve najbolje svim ljudima u Kučevu. Ja se nadam da oni i u Kučevu, i u Petrovcu, i u Majdanpeku, naravno u Požarevcu, u celom okrugu, mogu da vide koliko smo energije uložili da bi doneli nešto bolje, da bi podigli našu ekonomiju, da bi se nove fabrike otvorili, da bi došli novi investitori, da ne bi morali previše da se hvalimo i navodimo brojke. Ja mislim da god da prođete u našoj zemlji, vi možete da osetite da se ova zemlja promenila za 10 godina. Da li smo mogli više? Verovatno. Ali mi zaista nismo spavali. Mi smo se borili svaki dan da nešto novo donesemo, da našim ljudima ponudimo nešto bolje. Ja sam uveren da tek pravi rezultati treba da dođu. Mi smo izvukli zemlju iz jedne teške situacije kada je ona praktično bila u bankrotu. Došli smo u situaciju da mi možemo našim najstarijim građanima da damo novčanu pomoć u iznosu od 20.000 dinara, što ja mislim da nije malo. Su to realna sredstva za svakog našeg građanina, penzionera, koji može da olakša svoj budžet pred novu godinu i pred ovaj slavski period. I nastavit ćemo u tom smeru. Naravno, ide još jedno povećanje penzija od 14,9% u januaru. Ide povećanje minimalca, dolaze novi investitori, dolaze novi projekti. Ja se zahvaljam, naravno, predsedniku opštine na dosadašnjoj saradnji. Velike stvari smo uradili. Mislim da smo zaista promenili perspektivu za sve ljude u Kučevu i moramo još mnogo toga da uradimo.